Metro je možda projekat koji svi zajedno i duže čekamo. Metro je projekat koji će promeniti filozofiju grada. Neće biti više važno da li živite u centru ili na periferiji. Definitivno ti termini će izgubiti značaj. Biće bitno da li ste blizu metroa i da li ste blizu metro stanice. Metro će promeniti filozofiju i promenit će Beograd. Sa metrom Beograd će biti grad budućnosti.